Dobrodošli na kanal Informer televizije i kao što ste navikli, estradanje, kasno uveče. Moje ime je Milivoje Mili Čolić, po zanimanju sam estradni filozof. I sada polako je krenula ova 2024. godina, a već nekoliko godina unazad skloni smo da pričamo kako je došlo neko novo show biznis vreme, a svako estradno vreme sa druge strane ima svoje breme i sada u masi istih, sličnih, ističu se posebni, a kod tih posebnih posebno uspevaju jako, jako retke zverke. I takva je, usudit ću se da kažem, večeras moja gošća. Kao strelac u horoskopu najviše me plaši da će da me pregazi vreme i zato se trudim da pratim sve što se dešava oko mene na show business sceni, da saznam ko to skuplja lajkove, ko je to šerovan, ko je to bitan, koga to pljuju, ogovaraju, podržavaju. I mislim da večeras nije mogla da dođe bolja gošća i zato za one koji ne znaju, večeras ću vas upoznati sa Emom Radujko. A za one koji znaju, ja mislim da će sigurno biti oduševljeni što si večeras ti preko puta mene. Hvala ti puno na svemu lepo što si rekao. Pa jel sam lepo rekao ili... Jesi, jesi. I drago mi je što sam ovde večeras o tome da pričam. Retka zverka. Mlada, mlada retka zverka, tek se ispilila, rekla bi se, je li tako? Tek, da. Tek. Ono što je jako, što se lepi za tvoje ime, oni koji te prati, koji znaju, to je da važiš za tu pevačicu koja je na scenu došla preko TikToka, uz pomoć TikToka. Prvo si se tamo pojavila, a tamo si se pojavila jako, jako mlada, s obzirom da si sad mlada. Da, tamo sam se pojavila bukvalno sa 15 godina. Na TikToku sa 15 godina, je li tako? A danas imaš? 19. 19 godina, iza sebe jedan album, milione lajkova, gomilu skandaloznih naslova, je li tako? Tako je. I kako se jedna mlada devojka bori sa svim tim? Pa znaš kako, jedna mlada devojka koja je htela sve to da ostvari i da postigne, kad to postigne, pre je ponosna zbog svega toga i ne borim se ja sa lošim stvarima, nego se fokusiram na sve ono lepo što mi se desilo i što mi se ostvarilo. Tako da sam ja ponosna na sebe zbog svega što sam tako mlada ostvarila. Kažeš ostvarila sve što sam htela. Kad si ti saznala šta to hoćeš? Pa ono što sam saznala da hoću sam ostvarila, a ono što još uvek nisam saznala, kada budem saznala da ću ostvariti. Mislim, uvek težim i idem ka svojim ciljevima. Tako da ono što sam htela i što mi negde bilo u glavi, što sam najviše priželjkivala, mi se desilo. Naravno, ne kažem da se sve desilo, ali ono što sam najviše htela, došla sam do toga i idem ka tome. Šta je to što si najviše priželjkivala? Pa eto, najviše sam priželjkivala da se bavim muzikom, da radim sa nekim ko meni odgovara, ko će da me shvati ozbiljno, sa kim ću jako da radim onako kako ja to najviše volim. I to ti se ostvarilo. I to mi se ostvarilo. Za one koji ne znaju, znaš kako, sad nemoj da se ljutiš na mene što ja govorim za one koji ne znaju, ali ja smatram da si ti tek sada počela... Ne, ja se uopšte ne ljutim. Da, ali ja smatram da si ti tek skoro počela da osvajaš tradicionalne medije. Jer mi malo matoriji, mi malo stariji... Ne, ja stvarno nemam problem sa tim. Meni tako ljudi nekad kažu kao... Ako te neko ne zna, nemam problem sa tim. Da, jer mi ne shvatamo još uvek toliko ozbiljno društvene mreže, posebno TikTok, znaš, i tako. I onda, znaš, ipak sam ja od tebe stariji, pa duplo sam stariji od tebe. I onda malo je to drugačije bilo u moje vreme, znaš. I onda ja... Teško se borim sa tim da kažem da su se pojavile neke nove zvezde. Imam ja taj problem novinarski i autorski, znaš. Ali drago mi je kad se neko nov pojavi, ko tako dođe. Ne deluješ mi kao da imaš. Pa ne delujem, ali jesam takav. Šta sam hteo da te pitam još? Hteo sam da te pitam, u stvari svašta hoću da te pitam, ali na ovom samom početku. Kažeš, htela si da se baviš muzikom i htela si da i ostvarila si taj svoj cilj, da imaš ozbiljan tim. Za one koji ne znaju, to sam hteo da kažem, sa tobom radi menadžerka Sandra, čuvena menadžerka Sandra, to jest ti radiš sa njom. Ona je producent i menadžerka Teodore Džahverović, je li tako? Pa Devita.
Da, i još mnogih izvođača koji su u današnje vreme, šta, jako popularni, viralni i interesantni, je li tako? Tako je, da. Jel vas ona uči da budete malo nedostupni za medije? Da malo birate gde pa ćete... Pa nije. Sandra nas uvek savjetuje kako ona misli da je najbolje. Mi uvek tražimo neki kompromis, tražimo neku sredinu. Naravno, svako od nas kaže šta bi on voleo, kako bi on voleo se predstavlja, šta bi voleo da radi, kojim putem bi išao. Sandra je tu nekako da nas usmeri da malo razmišljamo pametnije, idemo nekim boljim putem ako smo negde pogrešili. I... Šta je to što menadžerka brani? Pa, menadžerka nikad ništa ne brani, nego nas savjetuje kako i šta. Evo, ja pričam za sebe. Mene uvek savjetuje kako i šta i uvek sedem sa njom da se lepo dogovorim šta mislimo da je najispravnije i za mene i za nju, jer naravno obe imamo iste ciljeve. Što se tiče moje karijere, ne brani ništa, ali naravno uvek što se tiče mog ponašanja i nekih odluka, kaže šta misli, ipak ona mnogo bolje zna, ja sam mlada, meni znači, ja se nikad ne bunim, volim da dobijem savjet, volim da mi neko kaže, Ema, tako i tako treba to i to da uradiš, iskreno malo volim i da sam pod pritiskom, najbolje tako funkcionišem, tako da volim kad me Sandra malo stisne, ali nikad mi ništa nije, sve što mi je rekla, ja nekako prihvatim i prisvojim i dogovorimo se. Ako se sa nečim ne složim, tu smo da se dogovorimo, da nađemo neki kompromis. Da, da. I ti pravo ime je Ema? Nisi Emilija ili tako? Da, svi misle da sam Emilija, ali znaš kako, uglavnom ljudi kad su ljuti na mene, pošto ja svima kažem ja sam Ema, nije mi to nadimak, kad su ljuti na mene kažu Emilija, slušaj sad ovako, rekao nemoj samo Emilija da me zoveš. Jel te mama i tata nekad zovu Emilija? Kad su ljuti. Kad su ljuti? Da, svi kad su ljuti Emilija. Svi kad su ljuti zovu te Emilija. Pa zato što im je Ema onako nadimak, mnogo mi mekano. Onda moraju da produže. I na nekoga ko je Ema ne možeš da se izdaraš. Emilija, to im odgovara. Budi mirna. Budi mirna. Dobro. Skloni smo često kada čitam komentare i tekstove o tebi dok sam čitao, dok sam se pripremao za ovu emisiju i dok sam pratio kako si se razvijala. Skloni smo često, i ljudi su bili skloni, da pričamo i da komentarišemo i da govorimo kako si mnogo mlada stala na scenu, kako si se mnogo mlada pojavila, kako si se mnogo mlada skinula. Kako si nam mnogo mlada, izvini, samo da završim, Emilija, kako si nam mnogo mlada... Emilija, da se smiri. Kako si nam mlada pokazala mnogo, mnogo toga što ne priliči kao tvojim godinama. Onda sam ja razmišljao i palo mi je na pamet jedan poduži spisak ozbiljnih ženskih zvezda koje su se pojavile upravo sa onoliko godina s koliko si se ti pojavila, ako ne i mlađe. Pa tu imamo Draganu Mirković koja je počela da peva sa 15, pa Cecu Ražnatović koja je počela da peva sa 14, pa Jelenu Krleušu koja je počela da peva sa 16. I prosto ne samo počele da pevaju, nego snimile albume, izašle, postale poznate, pa Milicu Todorović koja je pobedila još mlađa od tebe, sa samo 12-13 godina je pobedila u Zvezdama Grande i morala da čeka godine i godine da bi dobila prvu ozbiljnu pesmu. Gde smo mi to pogrešili i šta se to nama... umeđu vremenu desilo, ako smo imali toliki broj mladih pevačica koje su počinjele da pevaju kad se ti nisi rodila, a sada osuđujemo jednu devojku koja je stala sa 15 godina pred kamere prvo svog mobilnog telefona, a onda i pred kamere televizije. Pa znaš kako, ja uvek kažem, za dobrim konjem se prašina diže i uvek imam da prokomentarišem da meni, što se mene lično tiče, ljudi primete neke stvari i osuđuju što, na primjer, kod nekih drugih isto javnih ličnosti ili devojaka koje su mlade počele, ne bi ni primetili niti osuđivali, nego to se meni uvek lepi ta neka etiketa i kako se ja slikam i šta ja radim i kako sam mlada i kako to uopšte nije dobro. Ali, mislim, ja stvarno se držim tog svog... Meni stalno lepe to kao da radim nešto pogrešno, ali mene to stvarno ne remeti i ja se držim svog pravca. I... šta se dešava, ja ne znam, ali eto, nekako danas, ako se ne priča i ako te ljudi ne osuđuju, znači da nešto ne radiš kako treba. Kada te osuđuju i kada dođeš u tu fazu da toliko ne valjaš, a toliko te ljudi prate, onda radiš nešto stvarno kako treba. I kad te mnogo pljuju, je li tako? Onda znači da nešto baš dobro radiš. Znači dobro radiš. Opet ću ponoviti to, ali ću se potruditi da kako emisija bude odmicala, da to sve manje i manje koristim. Ajde, za one koji ne znaju, da vidimo mi šta ti to radiš na tim društvenim mrežama.
Pa da malo prokomentarišem. Može. Ja, može? Ajde, da. Ajde. Eto, završili smo tom fotografijom poslednjom sa Instagrama na kojoj si na prozoru, gde si, koliko sam pročitao, svoju 2023. godinu sumirala. Da. Dobro, ovo nije golo, ali definitivno je provokativno, je li tako? Jeste, da. I ti to radiš, je li tako? Znači, snimaš se za TikTok, čuli smo da. I tvoju pesmu Da boli, i to skuplja lajkove, je li tako? I to ljudi komentarišu, je li tako? Jeste, tako je. I? I? Ovako, kad se pogledaš, da, sada, šta, je li to neka druga Ema ili... Pa nije, znaš, malo ne, sam... to nije druga Ema, to jeste Ema, ali pored teme postoji još jedna Ema. Pošto ljudi uglavnom kažu za tu Emu da je veoma nadmena, da je ovakva, da je onakva, da... Ovu koju smo gledali? Da, sve ovo što smo videli. Da samo to zna da radi. Pored toga, ja sam devojka koja je zacrtala nešto u svom životu, idem ka tome, koja je veoma emotivna i pored svega toga. Ali da, eto. Emotivna, zacrtala sebi želje cilje. Kažem uvek da sam emotivna, zato što ljudi misle, verovatno zbog svega toga što vide, da nisam i da samo što bi oni rekli, slikam svoje telo i ništa drugo ne radi. Slušao sam neke tvoje intervjue gde kažeš da takođe se moje kolege, a i ljudi na društvenim mrežama, pitaju kako ovo sve percipiraju i kako ovo sve podnose tvoji roditelji. Objasnila si u nekoliko navrata da te roditelji podržavaju, da ti majka nikada ništa nije branila, da te samo savetuje i da si, kako si rekla, jako dobro vaspitana i da ovako, kako smo te videli na TikToku, da te ne možemo videti u gradu, u šetnji, po beogradskim ulicama, ne možemo te čak videti ni kod mene u emisiji, u jedna haljina. Što bi se reklo, zakopčana si do grla, do dola je, ja sam lično video. Ali na šta me zanima, i ne bih se vraćao na to, apsolutno ti verujem da te roditelji podržavaju i verujem da si iz jedne normalne građanske porodice. Da, pa znaš kako, ja kažem, ljudi iz ovog posla se preokrenu nekim drugim stvarima. Mislim, to svi znamo dokle dođu, kakvim stanjima budu, što sve koriste. Mislim, ja sam devojka koja trenira, koja voli svoje telo, koja voli to da pokaže. Mislim, u tome nema ništa loše, nisam jedina. Kaću ako neću sad, ali tako? Kaću, pa mislim, stvarno kaću ako neću sad, kada bude trebalo da se smirim, ja ću se smirim da imam porodicu, da tad ću da uživam i da radim što mi se radi. Dobro, ali me zanima kako su tvoji vršnjaci gledali na tvoj proboj na društvenim mrežama, a kasnije i na show Biznis scenu i ti možda odnosi s drugovima, s drugaricama. Ti si bila osnovna škola kada si krenula da se snimaš, je li tako? Srednja. Dobro, to je jako... Da, mislim druga, da, prva, kraj prve godine. Pa, mene nikad nije iskreno interesovalo šta misle moji vršnjaci, jer nikad nisam bila u rangu sa njima. Nekako sam se uvek osjećala starije i kao da sam mnogo iznad njih, ne ništa loše, nego uvek sam imala veće ambicije i drugačije želje od svih njih. A si osetila neku vrstu osuđivanja, prezira? Jesam, pa bilo je, mislim, logično. Prosto je logično, mislim da su svi nekad ostali na svojoj koži. Jesam i više puta sam pričala o svemu tome. Naravno, kad sam tek počela, bilo je sufazom, ajde šta radi ova. A sad da me... Baš gotive. Sad te baš gotive. Sada me baš gotive i sad im je kada se, što se više stvari dešava, sad sam im sve zanimljivija i ja uopšte nisam u fazonu kao eto im sad, nego ok, praštam svima što god da su mislili, koliko god da su me osuđivali. To je prosto normalno i na to sam se isto navikla i prihvatila. Šta sam sad htjela isto da ti kažem, malo pre sam ti pričala za srednju školu kad sam tako počela. Ja sam teo da te pitam, šta je sa tom školom? Jesi ti završila srednju školu? Ja sam završila srednju školu. U koju školu? U medicinsku sam išla. Medicinsku? Medicinsku i htela sam da nastavim da upišem višu, ali prosto moje obaveze mi to nisu dozvolile. Da, imam puno... A jesi redovno završila medicinsku školu ili nešto vanredno? Vanredno sam se vratila. Vanredno, znači već je posao toliko krenuo... Pa da, i savjetovali su mi, nije više meni bilo prijatno u toj školi da mene konstantno, da se glede kako sam ja došla ujutru, kako ja izgledam, kako se ja ponašam, da li sam raspoložena, da li nisam. Ko je to gledao, drugovi ili profesori? Pa svi su gledali iz odeljenja u tom momentu, da. I to je bila glavna tema i prosto ako sam već u školi i moram svaki dan da budem tu, škola je u tom momentu deo mog života,
hoću da radim na tome i da se osjećam prijatno dok sam tamo. Ja se uopšte nisam osjećala dobro i čak su mi profesori u školi savjetovali da mi je super da pređem na vanredno. I onda sam i prešla i stvarno... Šta je smetalo tvojim vršnjacima? Ali, iskreno, izvini što te prekidam, tad je bila i korona i sve to, tako da nisam snimala. Ja sam u karantinu počela da snimam, tako da svakako nismo ni išli u školu. Pa se to nekako lepo poklopilo. Poklopilo se. Ja sam posle, pred kraj, prešla na vanredno. Šta je to njima smetalo? To što si ti tako borbenija, drugačija od njih, zrelija, što bi ti rekla, ili to što si postala poznata i što hoćeš da budeš pevačica? Kako se to u vašoj generaciji? Pa to što sam postala poznata i što hoću da budem pevačica. Mislim, tada u tom momentu bilo im je čudno, kao jedna obična devojka koja sedi tu sa njima svaki dan. Bilo im je čudno da uopšte to želim, još sam u toj školi. Ništa im nije bilo jasno i logično je prosto ljudi, to nije svakodnevno dešavanje, nije da svako to radi, da svakome sad to može dođe da padne na pamet i kao ajde odjednom da radim, nije taj posao za svakoga. I onda prosto nekim ljudima to bude, nekima bude vau, neki jao, šta to sad ti smišljaš, šta bi sad ti da radiš, ne bude im prosto jasno. Jel imaš prijatelje iz srednje škole sada? Da, imam dve drugarice sa kojima sam bukvalno bila od prvog dana kad sam ih upoznala, pošto sam ja ljudima bila veoma iritantna kad sam došla u odeljenje, jer sam imala, bila sam mnogo srećna što menjam iz osnovne u srednju školu, što menjam sredinu i bila sam u fazonu, tu su mi sad ljudi koji imaju iste interesovanja kao i ja i ono, poklopit ćemo se. Međutim, ništa od toga. Nismo se poklopili, tu su bile dve devojke sa kojima sam ostala, evo i dan danas da se družim. Nikada te nisu napustile, je li? Nikada, nikada. Od starta su prosto verovala su u mene, ništa im nije bilo čudno, ništa im nije bilo nejasno, šta više, i one su posle počele da se snimaju, da se kače sa mnom. Potpuno, ali ne, kačila smo se i pre nego što smo, pre nego što sam ja postala bilo šta, tako da su stvarno uvek tu i one isto razmišljaju ko što razmišljaju. A šta bi ti rekla sada, kažeš mi, pre nego što sam postala bilo šta? Šta si postala? Kako ti to misliš? Ali slobodno. Mislim, baš me zanima... Pa ne, znaš kako, pre nego što sam postala bilo šta, pre nego što u smislu sam postala poznata, ja smatram da ja imam još mnogo da radim i još mnogo toga da prođem da bih bila stvarno nešto još veće, ali smatram da sam dosta postigla i da je, mnogo sam ponosna isto i na svoj album, jer to je ipak moj prvi album, ja nakon tog prvog albuma i mnogo radim i nastupam i stvarno je za prvi album super prošao. Jel bi rekla ti, ja sam ovdje zapisao sebi tezu, jedna od digitalnih zvezda. Jel to okej? Pa... Ili ti se ne sviđa? Pa okej. Okej, a? Pa nije loše, znaš, vi koji počinjete na društvenim mrežama, koji počinjete u ovom ludom digitalnom vremenu... Ali nije lako, iskreno ti kažem, kada se pojaviš na TikToku, jer ljudi nisu uopšte mogli da me shvate ozbiljno. Ne mogu ni da kažem da me baš svi shvataju ozbiljno, ali za to je potrebno vreme, jer kad si prvo na TikToku pa hoćeš da se prebaciš na muziku, to je baš teško. I stvarno smatram da sam jedina možda koja je tu napravila, ne možda, nego ja sam neki veći pomak zajedno sa Sandrom. Ali ja kažem ljudima da moraju da skapiraju da devojka sa 15 godina koja hoće da se bavi muzikom nije ni mogla tad sa 15 godina da zna šta bi htjela od muzike da izbaci neku pesmu. Nije ti na pamet padalo da ideš da se takmičeš u Zvezde Granda, recimo? Pa nije, ja sam izabrala drugi put. A koju ti muziku izvodiš? Kako bi ti definisala svoju muziku koju pevaš? To je sad ova popularna muzika, ali... Da, popularna, komercijalna. Komercijalna, šta je to? Narodnjak, zabavnjak, folk, pop? Pa znaš kako, ja bi od svega pomalo, iskreno. Ja neću da se sad uhvatim jednog pravca, nego... Zato što još uvek ne znam tačno šta je ono što bih ja samo izbacivala i stvarno smatram da sam mlada da bi se držala samo jednog pravca u muzici. Tako da još uvek snimam pesme, još uvek se pronalazim i svašta nešto spremam, pa ćemo i da vidimo šta će se publici najviše svidjeti. Ti si jako mlada devojka, je li na tebi sve tvoje što vidimo? Ti znači samo ti jako voliš teretanu, to sam isto negdje vežbaš skoro svakog dana, je li tako? Da, svako od nas ima neki izduvni ventil, meni je u tom slučaju... Smislu teretana. Nemaš poroke, jel tako? Ne piješ, ne pušiš? Ne, ponekad popijem kad izađem sa društvom, ali ovo ostalo ništa. A šta popiješ? Popijem gin tonic ili vino. Gin tonic ili vino? Da. Pa dobro, to su lepa damska pića. Da, u granicama normalno. To je okej. Dobro, s obzirom na to da vidimo da si jako mlada i da stvarno nema potrebe, ja mislim da ništa nisi radila, stvarno. Ništa, ništa nisam. Stvarno ništa nisam radila, apsolutno ništa, majka me ovako rodila. Majka te rodila jako, jako lepu. I znači vežbaš i zato si tako zgodna i zato si tako zategnuta ko praćka, ali mi idemo na jednu rubriku koja se ovdje zove
folk tranzicija, a to znači da pratimo nečiji razvojni put u tom estetskom smislu, pa onda to malo komentarišemo. Nismo stavili tebe, pošto kod tebe nema šta da pratimo. Mislim, ono, kao tek se pojavila, još se nije menjala. Ajde da vidimo koga smo izabrali. Ja da komentarišem sad. I eto, videli smo razvojni estetski put Teodore Džehverović, to bi rekao ja, a hejteri na društvenim mrežama bi verovatno rekli videli smo original Emera Dujko. Da, verovatno. Verovatno bi to rekli. Kako se stvorila ta priča da si ti kopija Teodore Džehverović i sada kao, ajde ono čuveno pitanje, smeta li ti to ili mi ne daješ na to ni pet para? Pa znaš kako, sad je iskreno više nije ta priča toliko u fokusu. U fokusu, da. Ali ja sam u jednom trenutku baš smorila i baš sam bila u fazonu, joj, daj samo više da ono, evo ja ću da uradim nešto samo da ne ličim na nju, iako ja ovako kakva sam izgledam od kad me majka rodila, od kad sam porasla, kako god. Znaš kako, ja sam bila potpuno anonimna kad sam snimala ono tek za društvene mreže. Meni su već tad ljudi pisali da ja ličim na nju. A mislim, ona je devojka koja je imala neke estetske zahvate i ostalo. I prosto, ja uvek kažem, ja na primjer nisam. Ja šta treba da uradim? Da uzmem da uradim nešto na sebi da bih ja izgledala drugačije. Isto tako da ljudi stalno pričaju kako ja nju kopiram i ostale stvari. U jednom momentu, kad sam tek snimala, kad je sve to tek počinjalo, ona je stvarno izgledala dobro. Sve mi na njoj bilo super, pa sam bilo uvozno stvarno ne smeta mi da me neko uporedi sa devojkom koja je dobra, zgodna, uspešna i sve što bi mi smetalo. Normalno. Ali naravno u jednom momentu je počelo da me smara, jer ja nisam smatrala da ja ličim na nju ili da ja nju kopiram, jer iskreno ja da sam htela nju da kopiram, onda bih iskopirala njen život i ušla bih možda u... Išla bih na takmičenje, možda bih ušla u reality tako, ajde da sam sve to uradila pa da kažemo da sam... je iskopirala, ali ja sam išla nekim drugim putem i to je to. I to je to samo. I to je to samo. I se poznajete vas dve? Da, poznaje mi se, da. Poznajemo se šta više i kad sam bila mlađa, pozvala me, snimala smo, zajedno smo bili u nekom njenom spotu i tada isto počelo to kako ja baš ličim na nju. Mislim, dve mlade devojke u to vreme smo imale istu boju kose i sve. I onda i razumem da su ljudi rekli da... ličimo, ali kada pričaju o tom kopiranju, nekako sam bila posla u fazonu, pa dobro, ono, ako nije Teodora i ako nije ova mala kopira Teodoru, verovatno će da bude nešto drugo. Tako da me onda više to nije ni zanimalo, ali iskreno ti kažem, imala sam periode kada uzmem da se slikam, odradim neke fotke, organizujem sve i kažem sebi, ono, stvarno ličim kao malo ovde na nju i ne okačim te slike da ljudi ne bi pričali kako ja to radim svesno i namerno kako ja kopiram, nego u tom momentu stvarno i građe i fizički smo bile slične. Ali ja sam znala da će tu jednom momentu da se preokrene jer mlada sam stvarno i još ću se razviju, još ću da porastem, promenit ću i frizuru i sve. Otkud znam, moraju ljudi malo da me upoznaju pa da vide da uopšte nismo iste. Jesi ti nekako, jesi bila uopšte influencerka na TikToku? Jesi živela od reklama na TikToku? Da li si bila angažovana da nekoga reklamiraš ili nešto? Znaš kako, ja sam bila na Instagramu. Ja sam svoju publiku sa TikToka prebacila na Instagram. I onda normalno, mislim, i sad i kada... imam i sad jake društvene mreže, isto i dok se bavim muzikom, ja i dalje imam saradnje na Instagramu, naravno imala sam i tad, isto kad sam se tek pojavila i najviše je to bilo na Instagramu. Bilo je par puta na TikToku, ali uvek sam birala šta reklamiram. Danas od čega više živiš? Od čega više zarađuješ? Od muzike ili od influencera? Najviše od muzike. Od muzike? To mi je najveći fokus. Aha, dobro. Ti znači nastupaš, pevaš... Kako izgleda tvoj nastup? Ja stvarno nikad te nisam slušao uživo, neću da lažem. Pevaš samo svoje pesme? Ne, pevam samo svoje pesme. Koliko traje jedan nastup Emera Dujko? Za sad traje, kad sam u klubu, traje sat vremena. Nekad, naravno, ja volim da produžim ako mi je baš ludila atmosfera. Iako mi se to veče baš dopalo. Kakvi su ljudi?
iskreno, mnogo volim da se cimam oko izgleda na nastupu i da razmišljam pred svaki nastup. Uvijek nešto volim da menjam, da to bude što bolje, da ispoštujem i klub u kojem sam došla, da ispoštujem ljude koji su došli, koliko god to ljudi bilo da je. Tvoji nastupi se mnogo komentarišu na društvenim mrežama. Da, pa da. I tvoje ponašanje na sceni se isto mnogo komentarišu na društvenim mrežama. Ja volim da priredim ludilo, volim da priredim zabavu, volim da budem ono što jesam. Super što se komentariše, volim da se trudim oko outfit, uvek se pobrinem da moj kostim izgleda brutalno, što uvek kažem ljudima kao kad prokomentarišu kao, pa mislim kako si to došla, da li realno kako se obleči, pa to je ljudi kostim, mislim, to je scena, tako da ne bi se tako pojavila u emisiji kao što, da, da, ili kao što vidiš, ali stvarno se oko toga trudim, želim da ulažem, tek se spremam za sve što me čeka i... Je se pronalaziš u tim kritikama kada ovde nekoliko puta su sedele tvoje starije koleginice, pevačice koje su potekle recimo iz takmičenja Zvezde Granda ili neke, ne znam, malo afirmisanije i onda kada krenemo da pričamo o toj situaciji danas, niko od njih nikada nije izgovorila ni jedno ime, pa ni tvoje. Neću da pravim neke izmišljene ratove, ali često su sklone da kažu kako je, eto, sve otišlo do đavola, kako se peva o separejima, o šipkama, o alkoholu, drogi, kako sve to plasiraju polugole pevačice koje dozvoljavaju publici da je pipne, da je štipne, da je pomazi, da ne znam ni ja šta sve radi. Osećaš li se da napadaju tebe? Da li se osećaš prozvano? Pa ne, mislim, ja se sa publikom ne štipkam. Dobro. Pardon. Sa publikom se ne štipkam. Tebe publika gađa, ali to je posebna priča. Ne samo tebe. Ne samo tebe, da. To je bio haos svakako, ali to je druga stvar. A što se tiče ovoga što si rekao, pa znaš kako... Verujem da i ja kada, da ću ja za nekih 10 godina u tom momentu za tu generaciju da kažem joj vidi sve je otišlo, ono, sve je katastrofa. Aha. Mislim da se to pričalo i tad kada su i oni bili moja generacija, da su starije generacije i tad pričale da je sve otišlo do đavola, da će to uvek da se priča. Znači ipak dolazimo na moju najavu da svako vreme ima svoje breme i da moramo da vidimo šta ćemo, tako? Kako ćemo da prenesemo to breme do sledećeg vremena? Da, tako da uvek sve ode do đavola, sad kako se ko se... Kako se ko snađe u to? Ko je prihvatio, prihvatio, ko nije. Jesi ti uvek bila takva? Ili si sad to naučila poslednjih 3-4 godine? Pa vrlo si sigurna, samouverena, šarmantna. Pa radim, trudim se da što više radim na sebi i da budem takva. Zato što... Što više veruješ u sebe, što više voliš sebe, nemaš problem s drugim ljudima. Jer vidi, ja moram da prokomentarišem to. To što se tebi i tvojim kolegama desilo na Music Weeku, malo ko i stariji bi izdržao. A evo ti si tu i nastavila si da se time baviš. Sada, znaš kao, to ti je ono malo je to bilo srednji vek. Nekada su gađali ono lošu cirkusku tačku trulim paradajzom i jajima. Znaš, pa nekoga oteraju s bine, pa se taj neko više nikada ne pojavi. Ni na televiziji, ni na bini, ni na nastupu. A ti si dala izjavu sljedeći put neka budu prazne flašice, kao mnogo me boli jer su flašice bile pune. Znaš, pa ne sad ono kao, jeste to jako duhovito, ali to je vrlo ozbiljna izjava. Pa da, malo vrlo... si se našalila. Da, našalila si se, ali tu je tvoja jačina, ja bih rekao. Znaš kako, ja bih osobu koja tako neke stvari, koja ne može da podnese tako nešto, savjetovala bih je da se onda ne bavi ovim poslom, jer ovde stvarno trebalo bi da si spreman na sve. Ja bih savjetovao one koji dolaze na vaše nastupe da ako ne mogu da vas podnesu i ako imaju potrebu da vas gađaju, da ne dolaze na vaše nastupe. Također bih to isto provukao kroz celu ovu priču, znaš? Jer nenormalno je meni, vi, ta vaša nova neka mlada generacija, vi ste bre malo ludi u tom smislu. Vi kao da namerno gledate nešto što vas nervira. Ja nikada nisam gledao nešto što me baš do te mere izluđuje. Ja mislim da ih ljudi prosto imaju potrebu... Ne bave se sobom i jednostavno, ja kažem, pustim ljudi da im bude zanimljivo, da se barem nečim bave u svom životu. Tako da neka ih ne komentarišu, neka rade što oni misle da je ispravno, ako oni misle da će time nešto da postignu, svaka čast. Gde si poznatija? Na društvenim mrežama ili kad izađeš na ulicu? Jel možeš da se mirno šetaš Knez Mihajlova?
Pa iskreno, ne znam kad sam posljednji put otešla u Knez Mihajlovo, baš zbog toga. Ali nije meni. Ja, na primjer, nemam problem da idem negdje gde su i ostali ljudi. Nemam problem ideš po tržnim centrima? Da, idem. I jel ti prilaze? Jel te... Pa da, prilaze mi naravno, ali ja sam se prosto na to navikla nekako. To mi je bukvalno od kad sam tek počela da snimam za TikTok i to mi nije ništa strano. Jesi ti idol malim devojčicama? Yes. Jesi, to je tvoja publika, ali tako? Ti još uvek... Pa, mislim, baš mi je različita publika. Sad pogotovo, što više vreme odmiče, različita je publika. Mislim, ne mogu male devojčice idu u klubove, naravno. Tako da ima, ali ima i mlađih devojčica. Često znaju da mi kažu, znaš, ono, kako ono, katastrofa, kao ono, se ugledaju na tebe. Ja rekao, pa nisam ih učila da koriste, ne znam ti, nijakakve supstance ili bilo šta. Ja ih učim... budu zdrave, da rade na sebi. Zgodne i da pokažu svoje teme. Pa mislim, to, ja ne znam što se dešava, ali to očigledno samo kod nas nije normalno, pošto svugde u svetu normalno da se devojke tako slikaju, pogotovo svetske zvezde, bukvalno kao, ne vidim ništa loše u tome. Ne vidiš ništa? Ne vidim, jer ja nisam, ja apsolutno, što se muškaraca tiče, i tekako biram i, znači, pazim i ne ponašam se, ljudi prosto sklope neku pogrešnu sliku sebi u glavi, da sam ja ko zna kakva, da ko zna šta radim. A jel ti pišu muškarci? Pa pišu, naravno, mislim... Pišu svima nama koji smo na društvenim mrežama. Dobro što pišu svima vama, niste sada svi tu, ja razgovaram s tobom. I šta ti je teže, da se izboriš sa nasrtljivim muškarcima na društvenim mrežama ili sa onima koji te hejtuju i koji pišu loše o tebi? Šta ti je u tom smislu teže? Pa nije mi ništa teže. Nije ti ništa teže? Nije mi ništa teže. Pišu pa pišu. Mislim, ja i sa tim komentarima, na primjer, baš sam skoro negdje pričala da uopšte ne brišem te komentare. To je neko me pitao, stvarno nemam potrebu, jeste, stvarno kad uđeš ispod nekih slika ima katastrofa komentara, ima i presmešnih. Ali nekad uzmem pa se samo šalim na svoj račun, mislim. To što neko napiše u tom komentaru o meni... Ko kaže da je to istina? Jedino ja znam da li je to istina ili nije istina. Znači, to može da bude i ne mora da bude. I onda me stvarno baš briga. Rekla si u jednom intervju neko da na to ne možeš da padneš u tri života i da to tebe uopšte ne zanima. Ali tako, kada ti neko daje takve komplimente, te vrste, da ja sada ne nastavljam dalje. Ali toga ima najviše zapravo. A kako misliš da padnem? U kom smislu da mi... Ne, ne, ti si rekla ne padam na takvu vrstu komentara. Ne, to smo komentarisala što se tiče muvanja i momaka. E, da. Da, pa mislim, okej je da ja nekoga zapazim na društvenim mrežama i sve to, ali moramo nekako da se upoznamo, nekako da vidimo da smo se poklopili, da se sretnemo negde pored tih društvenih mreža. A nemaš problem da lajkuješ nekom tipu sliku? Pa, znaš kako, ne lajkujem. Ja lajkujem ako mi se nešto svidi na Instagramu, ne lajkujem. Ne mogu da kažem da će osoba sad preko Instagrama da mi se svidi, ko zna šta me čeka uživo. Šalim se, naravno, ali lajkujem šta mi se sviđa kad neko okači. Uopšte ne mora da znači da mi se neko sviđa, nego prosto je to što taj sadržaj mi se svidao koji sam ja lajkao. Sve smo mi dobili od tebe za jako kratko vreme. Ti u tom smislu vrlo poštuješ pravila show biznisa, svesno ili nesvesno. Nije uopšte važno. Ja po svom osjećaju. Sve po svom osjećaju, da, ali hoću da kažem, dobijamo provokativne fotografije, dobijamo naslove, malo tvojih izjava, malo tvojih objašnjenja oko nekih stvari. Možda je ovo neka druga, treća emisija ove vrste, da ti ovako imaš priliku da pričaš sa nekim. Ja bar koliko pratim. I mnogo mi je žao što nisi prvo došla kod mene, ali nema veze. Evo sad sam tu. Ajde, da, na samom si početku, pa ću da progledam sebi kroz prste i tu grešku koju sam napravio. Trebalo je ranije da te zovem. Ali šta hoću da kažem? I onda na sve to imamo i jedan album, imamo milionske preglede, imamo te pesme koje su takve kakve su. Jednu smo malo pre već čuli, to je sve tako moderno, to je sve tako brzo, prilagođeno novom vremenu. Ja inače čvrsto verujem da svaka pesma peva o onome što se živi. Ne može u današnje vreme da se peva Mara, Mara, Maramica ili ne znam šta kad se to živi. I sasvim je normalno da se u pesmi spominju i mobilni telefoni, i lajkovi, i šerovanje, i video sime, i otkrivio sime, jer se to živi. Ali smo dobili i u jednom trenutku i tvoj ljubavni život na tacni.
I prvo pa muško, pevačica s fudbalerom. Jel to mora da bude ta, kako bih rekao, bre, nekada su pevačice, ti si mnogo mlada, nekada se znalo, pevačica se zabavlja sa harmonikašem. Ili s nekim muzičarem, razumeš ono, i onda sve pare idu u istu kuću i to on razume i sve je u redu. A ti odmah prvo pa muško, veza sa fudbalerom. I... Pa dobro, ta veza nije kao prva. Bila je prva zapažena, eto, baš zato što je s futbalerom. Da, ali ne mora dečko da bude futbaler da bi bio sa mnom. A imala sam, naravno, i momke koji su se bavili. I imali su druge profesije. Pa sam koji su se to sve profesijama bavili? Pa... Šalim se. Ja kad pomislim u svojoj glavi nešto. Pa znaš kako, nije ništa, normalni su momci koji studiraju. Evo baš jedan moj bivš dečko studira, radi privatno, ima porodični biznis i ne mora da bude uopšte ni javna ličnost, niti da se bavi sportom. Naravno, ja ne krijem, ja mislim se sve devojke vole zgodne momke i sportiste, ali to kod mene nije presudno. Nije kod tebe presudno? Nije presudno, meni je važno. A fudbaleri najzgodniji, je li tako ispada na kraju negde ili ne? Ili ima izgodnih sportista od fudbalera? Pa kao, ajde, kad još porastem, pa ću da ti ga kažem. Pa ćeš mi reći, a? Kao, bila sam samo sa fudbalerom, nisam... Si bila s još nekim sportistom, pa da uporediš? Pa ne, nisam. Nisi? Nisam. Pa nisam. Dobro. Ako budem, onda ću ti dati odgovor na to pitanje, tako da... Plaša li se tebe muškarci? Pričala si, to mi je jako bilo interesantno, da ti je jedna veza nije ni mogla da se ostvari zbog toga što muškarac kojim si se muvala, ili ako sam ja baš dobro shvatio, ako nisam, ispravi me, da muškarac kojim si se viđala, dejtovala, nije mogao da... Pa nije, ja sam to kasnije primetila sam prosto da ne može da to podnese i to je skroz okej, samo mi reci na vreme da znam da te otkačem. Da ne trošim vreme. Naravno, ima, nije, ne mogu da kažem da je lako, nije lako da znaš iz kojih razloga sa tobom i stvarno, evo, već neko vreme sam iskreno sama, tako mi više prija. A koji su to sve razlozi mogu da budu da neko bude s tobom? Kažeš, nije lako da znaš ko će biti? Pa eto, mislim, moraš da znaš da je neko sa tobom stvarno zbog onoga što si ti ovako privatno. I da te nije samo, da nije samo kao, e, vidio sam društvenim mrežama ili samo, eto, hoću zbog toga ti priđem da bi se ja osjećao bitnije, da bi ja se bolje osjećao, ne znam, ima raznih situacija. Ali teže mi je da uđem u vezu, zato što moram mnogo da razmišljam. Ja inače mnogo razmišljam. Ali naravno, i što kažem, fizički izgled mi nije presudan. Važno mi je samo da je to neko ko će da bude. Najvažnije mi je zapravo kad sam ja samo i sebi teška, da i samo i sebi i svima, da taj neko bude tu uz meni, da mu nisam teška. I da mu nisi teška. Da me podnese. Ako fizički taj moment nije presudno, šta je presudno od karakternih osobina? Pa presudno mi je, važno mi je podrška, važno mi je da je tu poverenje, znači da imam na koga da se oslonim, da... Ja volim da sam u tim odnosima, da budem manja, da budem beba, što bih ja rekla. I eto, treba mi mnogo pažnje isto tako. Treba ti mnogo pažnje. Treba mi mnogo pažnje i zahtevna sam, ne mogu da kažem da nisam. Ali bitno mi je da sarađujem sa nekim i da mi je tu nekako da me ne opterećuje, da mi nije naporno, jer pored svega ovoga ipak mi je najvažnija podrška i oslonac, a ne samo... I to voliš da imaš u partneru, ili tako? Da, volim, da. Šta si rekla, koliko si sama sada već? Pa neko vreme sam sama, zato što mi tako iskreno odgovara. Bila sam u duže vezi, izašla sam iz nje i prosto nekako sad svetom samo iz sebi. Jel veza sa fudbalerom bila poslednja veza, ili tako? Ili je bila posle toga još jedna? Da kažemo s kim si bila u vezi, ima da može da se pročita, nije to neka tajna. Pa znaju ljudi sa kim, nije više uopšte tajna. Uroš Račić. Da, jeste. Da, i... Rešila sam malo da budem sama, zato što mi treba mi vreme. Hoću kada upoznam nekoga, kažem ti, ja baš... Da njemu smetala tvoja javnost? Nije. Ne. Nije, on se s tim okej borio. Ma da, on je s tim bio super. A ti jesi ljubomorna? Jesam, ljubomorna sam. Ali više sam ono fake ljubomorna. Kako fake? Voliš da dramiš, da držiš stvari pod kontrolom? Pa nekad, kada previše lepo, ja volim malo da izdramim.
Kad je previše lepo, voliš da izdramiš. Kad je previše lepo i mirno, moram ja malo da izdramim. Ali to kratko traje. Znači, ti si ono što bi rekla, babe, znaš, kad je sve potaman, jesi čula neka tu izreku, kad je sve potaman, stavi kamen u cipelu da te žulja. Eto, pa onda kao tako hoda i mora da ima neki kao... Da, pa dobro, volim je nekad malo... Volim je nekad malo dignem nos, ne znam, nija zašto, ali to znaju ljudi koji se druže sa mnom. Imam ti neki moment gde potpuno prebacim u sekundi i to mi jako brzo prođe. Ali ako znaš sa mnom, onda ćeš znati to da podneseš, da istražiš. Znači, namerno dramim da bi pa ponekad, se znalo ko je princeza. Pa mora, pa da. Jesi ti princeza, jesi? Jesam. Da. Uvek sam bila tatina princeza. Tatina tako princeza? Da, da. Jesi jedinica, izvini? Nisam. Pa svi mislim da jesam. Da, deluješ kao jedinica, izvini. A šta, imaš brata ili sestra? Imam i brata i sestra, oni su stariji od mene. Sestra je 98, brat je 2002. A reci mi, kako brat i sestra gledaju na tvoju popularnost i na to što su pa ovako, sestra... Izvini, jer još uvek živite zajedno? Jesi kod roditelja? Sestra ne živi više, ona je sad sa dečkom, ali ja naravno živim sa mojima još uvek. Razmišljam trenutno još uvek da li ću sama. Volela bih u jednom momentu, jer mi sad prije da budem sama. Znači, ozbiljna digitalna zvezda ima svoju sobu devojačku, je li tako? Da, imam svoju sobu. Tako mi trenutno još uvek odgovara. Razmišljam trenutno, ali iskreno gledala sam stanove, razmišljam o tome. Sad sam tek skapirala da mi je potrebno jer imam puno obaveza i uvek sam, nikad nisam u toj svojoj sobi, znači kod kuće nikad nisam. Ali nekako i kad sve ovo radim, najdraže mi je sa mojim najbližima i onda se lepo osjećam. Sestra ne živi sa nama, ona je sa dečkom. Mi svi lepo funkcionišemo, pomažemo jednim drugima. Meni naravno treba oko obaveza, malo mi je organizacija klimova i onda mi je potrebna njihova pomoć i stvarno mi pomažu. Što se sestra tiče, nije u početku ona mogla da prihvati to. Stvarno? Da, to nikad nisam rekla. Bilo joj je novo, nije mogla da prihvati, pa šta je radim, šta sam je naumila i ostalo. A brat se nije ljutio? Ma bratu, brat i ja smo, kad bi sad ovako stao, seo pored mene, identični smo. Znači, ne možda veraš koliko kao prvo ličimo. Kao drugo, on je uvek bio u fazonu, on je mlađi, 2002. godište, on je 2 godine stariji od mene. I onda nekako se i više kapiramo, sestra je ipak 6 godina stariji od mene. Sestra me sad kapira, nešto je se u glavi promenilo, ona u početku nije mogla, sad me ona skroz kapira i skroz me podržava, zato što morala sam verovatno da je ubedim u sve što radim, nije bila sigurna, a brat je od starta bio majma, će to lagano. Da, ti si verovatno morala da ubediš sestru kao i što ubeđuješ sve nas da tvoj imidž i ta slika koju vidimo o tebi najmanje odgovara tvom identitetu. Je li tako? Da si ti po svom karakteru i po tome šta si u svojoj biti nešto sasvim... drugačije. Zapravo, možemo da kažemo da to što smo videli malo pre i to što ćemo videti malo kasnije, da je to tvoj alter ego ili nije alter ego? Pa, ne znam. Ja sad gledam. Sad vidimo tebe. Kao sad vidimo mene. Kao da se obratim sad samo sebi. Jel se uključuje neka Ema kad se uključe kamere? Nekada, nekad ne. Nekada, nekad. Kao... Nekad se uključi malo ozbiljnija Ema više koja razmišlja o poslu. Nekad budem opuštenija, emotivnija, ali trudim se da budem i jedno i drugo u isto vreme. U isto vreme da budeš? Da, mislim, znaš kako, kada se pale kamere, kad se snima spot, tad se ono skroz upalim u nekom režimu za snimanje. Sad sam skroz fokusirana na to i trudim se da neke momente... Uđeš u režim zvezde? Da. A kad se upale ove kamere, onda se trudim da budem što prirodnija, što smirenija, da ti kažem, da ti dajem odgovor na ono što želiš. I da, eto, kažem publici, da se pokažem publici kakva zapravo jesam. I ne plašiš se da će neko da se razočara? U tom smislu da možda ako gleda fotografije, ako gleda ono na TikToku, da tu vidi jednu onako ratobor? To mislim, to sam ja. Da, to sam ja. Mislim, ja džuskam, igram na TikToku, ja to volim, volim da plešem. Znači, mnogo volim, više sam puta pričala, mnogo volim Španjolke, mnogo volim njihov ritam i ukus za muziku, tako da, eto, da kažemo da je to neki moj fazon i to je nešto što ja volim, kako se one predstavljaju. Već sam više puta pričala o jednoj Janiti, koju baš gledam, koja je isto, da kažem, provokativna, ali... Nekad sam čak i znala da kažem i sad da sam u Španiji, ko zna koliko bi zvezda bila zbog svega toga. Zbog svega toga? Da, zato što je prosto njima to sve normalno, ništa im nije toliko strašno. Verujem ni da kod nas nije toliko strašno koliko ljudi vole samo da naprave neku dramu.
neku dramu? Da. Oko tebe. Reci mi, idoli. Imaš li idole? Čitao sam neki intervju, zapravo slušao, onda si tamo rekla da obožavaš Justina Biebera. Pa to je bilo kad sam bila mala. Dobro, to je sasvim logično. U koga sam bila zaljubljena. J-Lo i Rihanna, ali tako? J-Lo, Rihanna, da. Da. Da voliš izraz Rihanne, a da ti se J-Lo dopada komplet kao ona. Da, sviđa mi se J-Lo zato što je svestrana i zato što je ona pokazala kako ona može i da glumi. Jer meni su ljudi zamerili to što bi ja sve, pa mislim, što da ne. A ti bi da glumiš? Pa ja, ako bi se ukazala prilika, naravno da bih. Šta bi još? Pa sve što može. Pa šta može sve u tom showbizu? Pa sve što može i da igram i da glumim i da pevam i da se bavim društvenim mrežama kao što se bavim i... Sve što mi se bude ukazalo, ja ću da... Vrlo je diplomatično da pričamo i onda da mi pominješ te ljude sa strane muzičke scene. Ko ti se baš dopada sa domaće muzičke scene? Da, ja uvek kažem ko mi se sa strane dopada, zato što kod nas ne bih mogla sad da kažem samo jednu osobu da izdvojim, nego mi se od svake po nešto. Dobro, ajmo sada da vidimo od jedno, tri, četiri, pet osoba i šta ti se od koje sviđa, pa možda ti iskreiraš neku savršenu zvezdu savremenu u Srbiji. Pa da, ja želim da iskreiram ono što... Svoje nešto, da se nemam sad kao nešto da bih se sad ugledala na jednu našu osobu i rekla je tako ću ja sad jer nam ne treba ta još jedna osoba. Dobro, svakako nam ne treba još jedna osoba, ali hoćeš da ja nabrajam neke koje su jako popularne u poslednje vreme? Pa ajde, može ti nabrajat ću ti kažem da šta bi od koje uzela. Šta bi od te uzela, da. Ajmo recimo, pa ajde šta bi uzela od Milice Pavlović? Od Milice Pavlović? Pa sad ono, kao pa ne znam... Pa, iskreno, možda bih birala druge ljude. Sviđa mi se, eto, njen trud, koliko se ona trudi oko svega što radi. Od Care Joda li bi uzela nešto? Pa isto, ona mi je baš onako fina, od nje bih uzela tu malo finiju stranu, možda se primirim u nekim momentima. Eto, to bih od nje. Uglavnom... Od Prijovićke? Od Prijovićke... Naprimjer, pogled na život. Kod nje mi se sviđa, od nje bih mnoge stvari. Naravno i talenat, i radi trud, i to kako je ispala što se koncerata tiče njenih gostiju, nekako skroz fair prema svima koji su tu od starta bili uz nju. Pokazala je veliko poštovanje prema svojim saradnicima. Eto i to, način na koji radi, koliko je vredna. I šta sam još htjela da ti kažem, mnogo toga, ali eto, najviše šta bih uzimala generalno tih nekih sad naših najpoznatijih jeste najaktuelnijih način na koji oni rade ovaj posao. To je kako se zalažu i koliko se trudi i koliko ulažu u to. To bih, na primjer, to najviše gledam zapravo. To gledaš, kako ko vrti taj novac koji zaradi zapravo? Pa ne, kako se trudi, mislim, kako dolazi do onoga što su zamislili, što žele. Eto, kod Prijovićke mi se, na primjer, isto sviđa, to baš stalno pričam i gledam kad neko priča o ljubavi. To mi je, na primjer, volim ljude koji veruju u ljubav, koji se drže ljubavi, koji o tome ne pričaju loše, nego pokazuju jednu lepu stranu svega toga. Znači, ne bi ti smetalo da danas, sutra, o, pa dobro, ima Brena još slobodnih sinova da budeš snaja lepe Brene, a? Da upadneš i ti u tu kuću. Pa ne, mislim samo... U showbiz, ono, epicentar showbiza. Neka, vidjet ćemo sa kim ću ja biti. Mislim, znam se, ja super sam sa njenim, da, sa Viktorom. Mi se znamo, družimo se, stvarno smo super. Samo se družite, niste... Ne, samo, naravno, samo se... Ne, samo se družimo, da. Stvarno super smo i to je tako. Kada je ovde za Novu godinu sedela Jelena Karleuša, ona je sedela na mom mestu i pričali smo nešto i onda je spomenula ko je sve izdao albume sledeće godine. I onda je spomenula to kako mora da se informiše, kako mora da zna. I verovala ili ne, pomenula je i tvoje ime. Rekla je, izdala je album i jedna devojka, Ema Radujko, kao čak sam i to morala da naučim. Pa kako na to gledaš? Pa ne, ono, drago mi je. Ti drago? Drago mi je, da. Pa drago mi je ako zna i ako je to primetila stvarno za nju. Mislim da je jedna diva, da sve, da stvarno uvek što se tiče njenih nastupa, pojavljivanja, eto i njenog albuma, da je uvek nekako ispred vremena, pa možda zato neki ljudi to manje kapiraju. Asocirala si mi nekoliko puta, si rekla mnogo volim da uložim u svoj i mnogo se ložim na taj scenski moment, volim da ložim u kostim, volim da džuskam, volim... Tu ste slične veoma, recimo. Eto, to kod nje mogu da kažem da baš volim, jer smatram da svaka zvezda
ulaže, to što možemo da vidimo i na primjer i kod Lepe Brene, kako se svaki put pojavi, kako izgleda i pojava. Ja volim i taj scenski moment jer ljudi vole dešavanje, ljudi vole spektakli. Ako smo već došli, daj da im damo nešto. Daj da im to damo. Daj da im to damo da i vide i da čuju i da se lepo provedu. Dobro, znači vi mladi, ko još pored tebe daje spektakl na današnji sceni? Ali mislim na ove... Na mlađe. Na mlade baš. A da se tebi dopada i da misliš da je to to? Pa sad kao, pa samo ja. Pa znaš kako, ne znam, od mlađih da li misliš baš samo kao moje godište i to evo... Pa malo starije od tebe. Pa da, mislim, da je, na primjer, i Teodora je isto za prošlu novu godinu imala baš i lep kostim i sve, i za Music Week isto. To sve izgleda stvarno super uvek i uvek je na nivou. Eto, tako da mogu nju da kažem. Možeš nju da pomoći. Da, ali što se tiče Krleuše, definitivno kostima i svega, svaka čast stvarno. Svaka čast, da. Ona je definitivno bez premca. Dobro, znači imamo taj tvoj album Prvenac, ali ti to prvi album, jesu? Jeste. Jeste, Afrodita. Afrodita. Mislim, imala sam ja pesmu, naravno, pre tog albuma. Nju sam izbacila mnogo pre albuma i onda sam se dosta pripremala za taj album jer sam kao razmišljala šta je sledeće. Htela sam odmah nakon toga pesmu, onda mi se svidela jedna, pa druga, pa treća, pa sam rekla Sandri šta ćemo, kaže pa ajde album. I rekao pa ajde. I onda sam odmah morala da upadnem u tu mašinu, iskreno nije mi bilo lako. Nisam bila svesna kad sam rekla ajde album, snimit ćemo sve to mi lagano. I onda sam tad skapirala. A od kada pevaš, recimo, jesi išla na neke časove pevanja? Jesam, da. Prvo sam pevala sa Marie. Sa njom sam radila i sad radim sa Lejlom Hot redovno. Aha. Znači ideš i dalje na časove pevanja? Da, i dalje, i dalje. Sad zbog obaveza nisam malo bila, ali evo, idem. Dobro. A kao devojčica mala i to u osnovnoj školi, to jesi pokazivala afinitet i talent za pevanje? Jesi išla na hor i tome slično ili ti je stvarno... Ono sinulo, hoće da bude... Ja sam išla sam na hor, ali me profesorka nikad nije volala, pa me izbacila sam. Izbacili su te s hora? Jeste, da. Što? Pa ne znam, tako je. Si kasnila ili nisi znala da pevaš? Nisam kasnila i nije bilo problem pevanje, nego eto, previše sam samo i sebi bila zanimljiva u tom momentu, to njoj nije odgovaralo. Bila sam malo bučna. Bila si bučna i izbacili su te sa hora? Pa dobro. A danas pevaš, vidi, pa nije to sve život. Pa da, pa da. A možda bi neko drugi isto, kako se zove, pao u depresiju i ne bi se više nikada vratio tom poslu. Interesantno mi je i to. Dobro, sad sam bila baš mala. Baš mala. Tako da, pa jesam osnovna škola. Tako da se ni ne sećam toga. Nije mi to nikakav problem predstavljalo. Dobro. Ajde da slušamo tvoju pesmu koja je meni skrenula pažnju od svih tih koje si snimila. Eto, meni je tako nekako skrenula pažnju Žena fudbalera. Ajde. Pa se vraćamo da nastavimo razgovor. Može. I pogledali smo taj spot Emera Dujko, žena je žena fudbalera, a u estradanju večeras još jedan gost, jedan momak. Kada smo radili pre 5 godina bio je mlad, sad više nije toliko mlad, ali i pre 5 godina je došao u estradanje. Ja volim uvek da ga podsjetim i da kažem kad ga niko nije zvao, ja sam ga zvao. U međuvremenu je napravio medijsku i diskografsku pauzu i danas direktno iz Opatije. Tako je. Antonio Krištofić kod nas, nekada takmičar X-faktora, ali i takmičar Zvezde Granda. Tako je. Jel' tako? Zdravo, dobrodošao. Bolje te našao. Ema, drago mi je da smo se upoznali po prvi put. Hvala ti puno i volim ja reći i želim ti se zahvaliti što si bio uz mene. Ja ću reći dok sam bio dijete, ne baš dok sam bio mlad. Dobro, dok si bio dijete. Sad sam mlad, onda sam bio dijete. A onda si bio dijete. Da. Dobro, kada si seo, odmah sam te pitao, znaš ko je Ema Radujko i ti si rekao, šta si rekao, hoću da ponoviš? Ko ne zna ko je Ema Radujko, taj... Aha, dobro. Znači da ta njena popularnost o kojoj smo mi ovde pričali pre nego što si ti ušao je i malo van granice Srbije, je li tako? Apsolutno. Vole Hrvati Ema Radujko. Vole Hrvati Emu. Vole Hrvati mnogo toga i vole jako srpsku muziku, ali pre nego što se mi fokusiramo na to šta se kod tebe sada dešava, ja sam jako srećan što si ti došao jer ja hoću tebe da pitam šta se to dešava tamo kod vas, pa malo vaši mediji pišu, a mi prenosimo kako je neki nastup srpskog izvođača zabranjen, a onda koncerte po
5-6 koncerta zakaže Aleksandra Prijović i onda je sve u redu da Aleksandra Prijović peva u Zagrebu, a nije u redu da, ne znam, neki Lukas, Ana Bekuta, Keba pevaju u Puli ili u Splitu. Šta se to dešava kod vas? I u redu je da Antonio pjeva Baju u klubu. Pevaš? Naravno. Pevaš kada ti neko traži ili kada... Ne, to mi je u stalnom repertuaru. To se traži. Mislim, to moraš imati. Nedeljko Bajić Baja? Da. Šta, koktel ljubavi ili mini-mini suknja lepo ti stoji i nosi je stavno? E, dobra je i ta stvar. Koja? Mini-mini suknja. Koktel ljubavi, to mi je ono... Drugi blok kreće s tom pjesmom. I nemaš problema? Nemam nikakvih. A zašto ovi drugi ljudi imaju problema? Ne znam. Jako mi je žao da je tako. Naprosto jedan paradoks, vidiš i sam. Da, da. Ispratio sam onu priču oko Ane Bekute. Dobro, koja je bila prošle godine, da. Da, ali evo vidiš, na kraju se to ipak riješilo. Koliko ja znam, bilo je do grada. Ne znam šta bih ti rekao, žao mi je da je tako, ali ajde da ne bude to neka generalna slika Hrvatske. Volio bi da ipak bude ova druga strana, to je tih 5 arena, ne samo Aleksandra, evo i Milica Pavlović, ako se ne varam, 6. mjesec, Dragana Mirković, isto. Lepa Brena. Da, isto. Tako da, eto, zanimljivo. I ja bih voleo da to ne bude, ta neka slika, jer mi smo ovdje vrlo otvoreni za izvođače iz Hrvatske. Ti si, evo, živ dokaz, ali da ne nabrajam sada, nismo pravili nikakve skandale kada je koncert ovdje imala Jelena Rozga. Petra Grašu dočekujemo sa gromoglasnim aplauzima. Volimo vaše izvođače, volimo Ninu Badrić, volimo Džibonija. I nikome nismo zabranili koncert i svi su ovdje pevali i svi su ovdje dobili taj neki aplauz koji je možda na kraju dana i jako, jako važan da se dobije u Beogradu, meni se čini. I ti si se na kraju krajeva odlučio da se takmičiš u Srbiji i u beogradskom show programu. Jer tačno da te na to nagovorio tvoj komšija Saša Popović, koji živi tik pored tebe u Opatiji, i da te je on negde ohrabrio da se takmičiš u Zvezdama Granda. Ja sam Saši Popoviću jako zahvalan prije svega na prilici i drago mi je da sam prošao kroz tu školu koja je trajala baš kao školska godina. Da, istina je da me nagovorio. Sasvim slučajno sreli smo se u Opatiji na jednom eventu i ponudio mi je da uđem u show Zvezde Granda, a moj prvi odgovor je bio onako na prvu je bilo ne. Ali eto, uspio me nagovoriti. I uspio te nagovoriti. Dobro. I šta si sada s tobom? Šta se dešava u ovoj tebe? Korona malo osvijetila? Korona me malo omela, ali nije samo to, nego znaš kako, ja sam sa 16 godina ušao u prvo takmičenje. Eto vidiš, i on je jako mlad. Neki je korona omela, neki mu je pomogla. Da, neki mu je pomogla. Pa mislim da je i meni pomogla. Ja sam, kažem ti, sa 16 godina ušao u takmičenje, godinu dana nakon toga ušao u drugo takmičenje i sve me to malo samljelo, ajmo to tako reći, negdje i umorilo. I nisam ni ja sam bio siguran šta ja zapravo hoću. Naljepili su mi neke etikete. Naravno, u svakom takmičenju pjevaš tuđe pjesme, samim time si nasljednik ovaj, onog, onog i tako dalje. Tako da sam uzeo godinu dana da razmislim šta hoću, šta stvarno želim i koja je negdje moja ideja, moje karijere. I evo me, krećem. I evo te ovdje krećeš sa pesmom koju ti je radio kompozitor koji je napisao velike hitove Milici Pavlović. Tako je. Jel to znači onda da ti je Milica Pavlović tu negde, ajde neću da kažem uzor idol, ne može ti bude uzor idol, ti si muškarac, ona je žensko, nego da ti je njena muzika nekako bliska, da ti je taj fazon nekako okej, pa si se zato opredelio za Vladimira Uzelca ili... Pa isto je kriv Saša Popović. Ne bi vjerovao. Pa što sa tebi Saša Popović određuje sve u životu? Gde ćeš da se takmičiš ko će da pravi pesme? Ne, Saša Popović je ozbiljan mozak. Mozak showbiza i sjedili smo na kavi nakon takmičenja gdje sam ja imao milion i jedan upitnik nad glavom šta hoću i koga želim za producenta i tako dalje. I onda se on sjetio Vladimira Uzelca. Ja sam Vladimiru poslao 4 poruke na Instagramu koje on izignorirao i nikad nije pročitao. A onda sam morao iskoristiti onu taktiku, znaš, lajkaj 100 slika da te netko primijeti. I eto, mene i Vladimira Uzelca. E, dobro. Sada, pošto si ti iz Opatije, iz Hrvatske, a ti si odavde iz Srbije, ali me neodoljivo podsjećaš
jednu osobu koje ćemo se spivalj da setiti. Ja se nadam da ti znaš ko je to, ali ako ne, onda će biti još simpatičnije. Ja ovdje imam jednu rubriku koja se zove Zmajeve rupe. To znači da izvučem nešto što je bilo aktuelno na show biznis sceni, recimo pre jedno 30-40 godina. E, ovo što ćemo sada videti je bilo aktuelno pre 34 godine. Iz Zmajeve rupe gledamo nastup Jugoslavije na Euroviziji iz 1990. godine. Znaš ti ko je tad bio? Tajči. Tajči, ajde, bravo. Tajči je, ajde Tajči, da vidim. Bravo, da. Kažu, ličiš na Teodoru Džahverović, a ja sam ovo stavio jer ti mene podsjećaš mnogo na Tajči. Posebno sa tom kratkom kosom, taj prčast nosić. I sebe sad malo podsjećam, to mi niko nikad nije rekao. To mi niko nikad nije rekao, evo i sebe sad malo podsjećam, ali eto ti. Jel tako? Jel misliš da malo ličite negde, malo ti obrazi prčast nosić? A znaš kako sam se asocirao i setio ovog nastupa? Kada sam te prvi put video ovde kod nas, pre jedno mesec dana, imala si identično tu Marilyn Monroe frizuru, a svaka pevačica mora kasnije ili pre da prođe kroz tu fazu Marilyn Monroe. Znaš, jesi to izvalila? Sve ono i svetske i domaće pevačice su, ako su plavuše, u jednom trenutku imale paž i nosile te lokne i sve to. Znači, okej je, možemo da kažemo da podsjećaš malo i na Tajči. Iznenadio sam se, znaš pesmu. I onda si rekla, ovo svi znaju. Pa ovo svi znaju, mislim da će ovo i mlađe generacije da znaju. Ovo uvek svi znaju. Jel bi pevala tako neku poskočicu veselu, neku tako pesmu? Danas, da ti neko ponudi da pevaš ovako nešto lagano, jel bi pevala ili to mora da bude separe, žena, futbalera? Ne mora, bih pevala. Kakvu poruku ti šalješ tako mlada kad kažeš neću ljubav, meni treba karijera? Pa dobro, u tom momentu mi ne treba ljubav, treba mi karijera, ali u nekoj drugoj pesmi će mi trebati samo ljubav. Imamo i tajnu moja koja je potpuno... Nevina i tako divina. Super ti je poruka, ja da ti kažem. Koja poruka? Ovo, ne treba mi ljubav, treba karijera. Malo fokusa. Tako je. Ali ja verujem u ljubav. Samo mora čovjek da se posveti sebi i da bude vredan i da radi, ljubav će doći. I ljubav, sama dolazi ljubav, je li tako? Pa doći će, da. Srećiš li sada Popovića po Opatijskoj četalištu? Auto mu vidim svaki dan u istom kafiću. Vjerovo ili ne, on stalno pije kavu u istom kafiću. Tako da srećemo se, kako ne. Opatija je mala. Je li on dobar komšija tamo? Sve okej? Odličan, miran, divan. Svaki put počasti kavicom, kolačem. Stara škola. Stara škola. Jesi ti dalje član Granda? Nisam. Otvorio sam svoju izdavačku kuću. Aha, a kako si to rešio s Grandom? Pa eto, to su ti... Na kafi i na... To su dobrosusjedski odnosi. Dobrosusjedski odnosi. Aha, znači to što si dobar sa Popovićem u Opatiji, to ti je omogućilo da... Moraš iskoristiti poznanstva, znaš? Na pravi način. Tako je. I šta sad, imaš svoju izdavačku kuću? Dobro. I? I ništa. Sad sam sam svoj šef, napokon, pošto eto, to je to što ti kažeš za vrijeme korone... Između ostalog, znaš, ja sam stalno negdje očekivao sad će se tu nešto i netko pojaviti. Tokom korone? Ili ne, generalno. A, generalno. Tako je, znači ono, čim sam ušao u takmičenje, ja sam smatrao, znaš, sad će tu doći menadžer, sad će tu doći ovaj, sad će tu doći onaj. I sad to postoji jedan veliki tim ljudi, dok nisam shvatio da je sve... Da niko ne čeka tebe specijalno, tako je li tako? Da, tako. Da ovaj, univerzum će da uradi svašta, ali nešto moraš i ti. Ali ti znaš da sam se ja pred 5 godina najavio sam kod tebe u emisiju. Jesi. Tako da sam ja već negdje tad polako počeo shvaćati. Da, ti si na vreme počeo da shvataš šta treba da se radi, je li tako? Da moraš da rešiš i da... Je li ti opravdavaš to? Da. Kao ja sam se isključila. Tu si. Tu sam. Jel opravdavaš to da nešto što hoćeš da dobiješ, da moraš da tražiš u današnje vreme? Da, pa mislim ti za sebe moraš sve da juriš. Neće niko za tebe nikad, iskreno. Najviše moraš da budeš tu za sebe i da radiš za sebe. Ali vidiš, on kaže, mislio sam doći će mi menadžer i sve to, a tebi je menadžerka stvarno došla. Ali ja sam puno radila, pa mi je menadžerka došla. Pa i on je radio, čovek će... Nema veze, došlo mu nešto drugo. Druge prilike su mu se otvorile. Kako kome, nije svakom isto. Ali svakako sve što treba dođe i ono što ti je suđeno će da se desi. Ali ja vjerujem da Ema da nije imala isto tako stav, karizmu. Vjerujem da do menadžerke, menadžera ne bi došlo.
Pa da, slažem se. Dobro, mora puno da se radi. Kažem, nekad se neke stvari... Nekad mora tu i pored tog truda i rada da bude malo i sreće. Malo sreće. Mora, da. A reci mi sada, Ema, pazi sad, kao mora da se radi, da se trudi dovoljno. Ajde sada, gleda nas, naš televizija je malo drugačija nego društvene mreže, sve to. I sad nas gledaju tamo, recimo, jedna porodica u kojoj sedi i jedna baka, jedan deka, otac, majka, neko dvoje, troje dece i to. I sada ti si idol toj deci. Ali ajde mi da objasnimo toj baki. Šta ima tu mnogo da se radi u fotografisanju i u snimanju? Ne želim ja uopšte da umanjim to što ti kažeš da se mnogo radi, nego kako jednoj baki, jednoj tetki, jednom stricu tamo nekom, nečijem da objasnimo da tu ima mnogo posla? Pa ne znam kako nekome da objasnimo, jer mnogima ne može da se objasni, mnogi ne kapiraju. Je li to problem vaše generacije danas? Što mi mislimo da ste vi neradnici koji se samo slikaju po ceo dan i na tome uzimaju pare? Pa dobro, da, ali nekako, eto, mi smo ti neradnici koji ništa ne rade, a ljudi samo gledaju što mi radimo. Pa znaš kako, stvarno, ja kad kažem trudi sve iza kamere, se stvarno krije mnogo toga. Kod nas je, ok, kao ima nas svugde, idemo svugde, meni nekad ljudi kažu kao, pa dobro, ti putuješ, tebe boli uvo. Rekao, da, ali ja sam... konstantno u svom poslu. Ja nemam sad kao 10 dana odmora, mesec dana odmora, evo i ti znaš kad je muzika u pitanju, tebi je mozak stalno uključen i ti stalno o tome razmišljaš. Ti svaku situaciju koristiš za svoju karijeru i za svoju muziku. Ja, na primjer, otputujem negde, ali ipak izaberem da to putovanje iskoristim, da usnimim spotove, da radim i dalje na svojoj muzici, a ne samo da odmaram. I ne mogu konstantno, moram da razmišljam i o društvenim mrežama i da se stalno razmišlja, ajde, kod žena je to malo teže, iskreno, zbog kostima, zbog svega, moraš uvek ljudima nešto da daš, da ponudiš, moraš uvek da budeš u nekom izdanju, moraš uvek nešto ljudima stvarno da daš. I moraš mnogo... Teško je biti pevačica, to i ja tvrdim, ozbiljno. Pa ne mogu kažem da samo svi su u fazonu kao samo pare. Pa daj, moraš ti da budeš mozak, moraš da pretrpiš komentare, moraš da izdržiš ti. Radiš sa mnogo ljudi si konstantno. Moraš, ja sam iskreno, uvek kažem za sebe, nisam u nekim situacijama ispala kako treba, jer sam bila mnogo mlada i nisam znala kako sa toliko ljudi u jednom danu. A tu su svi, znači, ajde sad tekst, ajde sad muzika, ajde, idemo studiju ovdje, idemo onda, idemo slikanje. Mnogo različitih ljudi sa kojima ti moraš da budeš super. A nekad ti nisi super, nekad ti neko od tih ljudi možda ne odgovara, ali mora da se posao odradi. Tako da, stvarno moraš uvek da budeš uključen i uvek da budeš prisutan. I zato kažeš da mnogo radiš, da, razumim. Da. Je li tako i kod tebe? Mnogo detalja tu ima. Apsolutno je tako. Apsolutno. Gde ti pevaš sada? Po cijeloj Hrvatskoj. Dobro, ali kad kažem klubovi, restorani, šta? Klubovi, privatne zabave, apsolutno sve. Mislim, sve što je zabava. Jel uzimate bakšiš? Čekaj, ti nemaš susretanje s bakšiš? Ne radiš za bakšiš? Imala sam susretanje, ali ne. Ne uzimaš? Ne uzimam, da. Aha, znači to se unapred sve dogovori i postavi i ti pevaš taj svoj blok, kako si mi objasnila. A ti? Ja imam isto tako dogovoren honorar, ali uzimam. Uzimaš bakšiš? Naravno. I onda to deliš sa muzičarima ili kako to ide? Tako je, tako je. Tako? Ja naravno nemam ništa protiv da se uzmem. Ne. Ovo je samo, govorimo o različitim konceptima nastupa. Zbog koga sam pitao. Nisam mislio da imaš nešto protiv. Pa nije loš bakšiš, šta fali? Nije loš, šta fali bakšiš. Ovisno o konceptu nastupa, pretpostavljam. Ako si u klubu, nema bakšiša, ali privatne. Ti pevaš sve. Narodnjake, zabavnjake. Koliko pesama znaš? Jako puno. Koliko je? Kao sve ih znam. Pa imam u repertuaru, nemam pojma, sigurno preko 100 pjesama sa bendom, pa sad... Znaš jedno 1000-2 pesama? Kako? 1000-2 pesama, jel znaš? Ma ne. Ne, manje. Pretpostavljam da ne. Pretpostavljam da ne. Ali znaš šta mi se sinoć desilo? Šta? Prvi put sam bio u pravoj srpskoj kafani. Šta si bio? U pravoj srpskoj kafani. Aha, i? Prvi put i ništa natjerali su me, društvo me natjeralo da moram pjevat. Sa tamburašima. Aha. Da. Dobro. Jesi pevao neku Vojvodinu, neku pesmu iz Vojvodine? Ne, pjevao sam Tomu Zdravkovića. Tomu Zdravkovića? Da. Ponoći o Tome Zdravković. Da. Pa lepo, znaš kako, onda ti si vrlo u tom smislu konceptualnom, vrlo si rascepljen između nekog tog modernog zvuka koji inače snimaš i kom težiš i Tome Zdravkovića koji je stvarno onako naš tradicionalni pevač, mislim, ono, i velika zvezda, ono, van žanra. I, jesi dobio aplauz? Jesam. Znači, prošlo kako treba. Aplauz i popust na računu.
I popus na računu i aplauz, pa to kao da su ti dali ovaj bakšiš za to što si pevao. Pa muzika je glavni pokretač pesma. Apsolutno. Ostaje mi da vam se zahvalim što ste bili moji gosti. Hvala tebi. I da moje gledaoce pozovem da sljedeće nedelje se nađemo na istom mestu i u isto vreme. Tebi stvarno želim svu sreću i sav uspeh. Jako si simpatična, jako si iskrena. Hvala. Nemoj da se zahvaljuješ što da kažeš znam. I da to tako stavimo tačku na to. Pa dobro, moram da budem malo fina, ja to svakako sve znam. Ti to sve znaš, ali hoćeš da... Pa moram da ti se stvarno lepo je kad neko kaže, pošto ljudi neće da kažu. Evo, ja hoću da kažem. Ja se zahvalim lepo. Tebi isto hoću da se zahvalim i da ti poželim sve najlepše sa novim singlom koji ćemo čuti sada kada odjavim ovu emisiju. Pesma se zove Javi mami. Snimio si spot i kao što rekoh, Vladimir Uzelac, za one koji ne znaju, jedan od glavnih kompozitora koji je ozbiljne hitove i ozbiljne pesme napisao Milici Pavlović. Znači, slušamo Antonija Krištofića za kraj i Javi mami, pa se vidimo na ovom istom mestu u isto vreme za 7 dana. Bilo je ovo još jedno estradanje. Doviđenje.